najviše se isplati ovima koji kupuju Bitcoin. Šalim se. Onima koji ulaze u crvenu tarifu. Pa ni ne šalim se. Ljudi koji imaju veliku potrošnju. Znači, svi koji su u crvenoj, odnosno koji troše preko 1500 kWh mesečno, tu je cena struje dosta veća nego klasična cena u plavoj i zelenoj tarifi i ovi koji troše manje od 1500 kWh mesečno. Tako da, kod njih je period isplativosti negde oko 7 godina. Jer je stvarno cena struje crvene, ja mislim, puta 2 ili koliko veća od ove obične. I prosto tu je period zaista, oni su na moj kono. Tu nema dileme kada vidiš neko da je veliki potrošač. Obični sistemi, obični korisnici koji ne troše toliko, ja bih rekao da je tu neki period isplativosti oko 10 do 12 godina. Na postojeći. Dobro, ali to tehnički znači i kod tih manjih sistema da nekih 50% vremena koliko je planirano da traje cela instalacija, 50% vremena ide na isplaćivanje, a sledećih 50% vremena, odnosno 12 godina, to bukvalno radi. Mislim, nije za džabe, ali... Vidi, Vladan, ja čak mislim da je mnogo realnije sledeća priča, da je neko od nas mogao da pretpostavi da će cena struje biti ove godine, pre 2 godine, mi se najvratnije krstili. Tako da mi stvarno ne znamo šta će biti za godinu, 2, 3, 4, 5 od danas. Ovo pričamo sa stanovišta isplativosti investicija po postojećoj ceni struje. Nama cena ume da skoči 30%. Sad zamisli da skoči cena struje za 2 godine 30%. To više nije 12 godina. To je sad 8 godina. Znaš, onih 7 godina je sad 4 godine. Znači sve ja uvijek kažem, investicija u solarni sistem, da li si ti privatnik, da li si pravno lice, fizičko lice, se samo svodi na to, mislim, finansijski se samo svodi na to, kako ti percepiraš gde će biti tržište električne energije, odnosno gde će biti cena struje za 5 godina od danas, pa ćeš onda moći izađeš u kraj i da kažeš kako sam ja bio pametan pre 5 godina. Dobro, ajde, pitaću te, mada znam da ne znaš konačno odgovor na to pitanje, kako mi to da procenjujemo? Pa nikako. Ne može to niko da proceni. To je geopolitičke igre u pitanju. Ne može da se proceni osim da se gledaju istorijski podaci. To je ono što je jedino što je tačno i egzaktno i činjenicu. Znači, uzmeš, pogledaš kako se cena struje kretala zadnjih 30 godina i shvatiš da će se isto tako kretati i u budućnosti. A to znači da će rasti. Jer ako ništa, ona mora da se koriguje barem za inflaciju koja se dešava u zemlji, zbog toga, pogotovo kao što je kod nas, da je državna firma, jel tako da mora da prati barem inflaciju, pa eto, umesto stavite pare u banku, zaštitite se investicijom u solarni sistem, barem je neće pojesti inflacija. To jeste, pa mi smo u zadnjih 6 meseci imali 2 poskupljenja struje, prvo za Novu godinu, drugo 1. maja, po 8%, i slede nam još 2 poskupljenja isto električne energije u novembru i 1. maja 2024. To nisam znao za taj, da ide u 2024. Znao sam da do kraja ove godine. Jeste, pa to je deo ovog novog aranžmana sa MMF-om, gde smo se mi obavezali da ćemo to da uradimo, tako da bez nekog preteranog preračunavanja, eto, za narednih godinu dana još 16% će da ode sigurno. Da, a onda se vraćamo sad, ti mi kažeš koja je isplativost tog sistema. Pa eto, znači sad smo već za 16% brži u tome, jel? Tako da, samo se na to svodi. Bukvalno.